Vidimo i u Google Analytici, na primjer, za što se tiče prodaja. Prošli mesec je od ChatGPT-a, Perplexity-a i ostalih alata već činio nekih 2% učešća u prihodu online. Mislim, AI pomaže, jako pomaže, ali dolazimo do tačke kada on stvarno pomaže. Pomaže onda kad se mi aktivno uključimo kao ljudski faktor u saradnju sa AI. Neće AI raditi tako što ćemo mi pustiti nekog chatbota, AI agenta i on će odraditi posao. Dobar dan svima i dobrodošli u specijalno izdanje serijala AI Talks. Ovog puta snimamo na konferenciji Pogon, događaj koji spaja ljude, ideje i tehnologije sa posebnim fokusom na veštačku inteligenciju. Konferenciju organizuje ICT Hub u partnerstvu sa kompanijom A1 Srbija uz podršku Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Republike Srbije. Naš sljedeći sagovornik je Vladimir Ćuk, direktor marketinga i e-commerce u Gigatronu. Sa više od 15 godina iskustva u e-commerce i marketingu, Vladimir je vodio digitalnu transformaciju jednog od najvećih tehnoloških maloprodajnih lanaca u regionu, gde je razvio nove koncepte lojalnosti i načina na koji brendovi komuniciraju sa svojim kupcima. U ovom razgovoru pričamo o tome kako veštačka inteligencija menja način na koji brendovi razumeju i zadržavaju svoje kupce. Kroz realne primere iz e-commerce i loyalty industrije, Vladimir će nam reći više o tome kako se podaci i modeli ponašanja automatizacija pretvaraju u alate i rješenja za personalizovani marketing, predikciju odliva korisnika, takozvani churn prediction, RFM segmentaciju i next best action algoritme, odnosno preporuke. Drugim rečima, kako AI danas ne samo da pomaže kompanijama da prodaju više, već da razumeju svoje kupce i da ih zadrže. Na temu veštačka inteligencija u službi zadržavanja kupaca. Vladimire, dobar dan, dobrodošao i hvala ti što si danas sa nama. AI je promenio način na koji brendovi razumeju kupce, pre svega iz potreba da dobijemo od kupaca neku vrstu emocionalnog feedbacka. To je do sada bilo primenjivano bez AI-a, kad pričamo o onom vremenu bez AI-a, to je uglavnom na nekim manuelnim principima bilo, tako što smo dobijali feedback u onom transakcionom momentu kad neko nešto kupi. AI je doprineo da možemo, da kažemo vrlo lako, dostupno, možda bolje reći dostupno, da dođemo do neke emocionalne povezanosti kupca sa samim brendom. U smislu, da li neko dolazi na sajt, na koji način razgleda ponudu na sajtu, kako bira proizvode, na koji način komuniciraš ka njemu proizvodu, koliko mu se dopada način komunikacije ili ne. Pogotovo je to bitno za mlađe generacije, koje nemaju više taj transakcioni moment da dođu da samo žele nešto da kupe i da im je to poveznica, da gledaju isključivo cenu ili gledaju isključivo brend. Ne, oni zahtevaju od brenda da se prilagodi njima. Znači, ne može brend da očekuje da se kupac prilagođava brendu, što je bilo ranije, nego sad je okrenuta logika gde brend mora da se okreće ka kupcima. I to je bitno da ne samo u tom momentu da proda nešto, nego da gradi odnos sa samim kupcima. Pomenuo si nove kupce, odnosno, hajde da kažemo, mi dosta pažnje u ICT Hubu posvećujemo generaciji Z. Ja verujem da je dosta i tvoje i vaše pažnje usmereno prema toj generaciji. Kako vidiš njihovo prihvatanje i šta je ono kako će AI pomoći da se i te nove generacije da se uslužuju? Pa, nove generacije nemaju taj kao starije generacije otvoren pristup ka kupovini. Više žele da to ostane nekako na nekom intimnijem nivou nego što su to radile starije generacije. I tu upravo AI igra glavnu ulogu sa tim preporukama za njih. Ne samo preporuke za kupovinu, nego preporuka šta da radi kad dođe na sajt, kako da nađe ono što želi na samom sajtu. I upravo tu smo dosta investirali i vremena i naravno novca u to, ali pre svega edukacije. Jer taj moment je ključan, edukacija i treniranje tih modela. Jer nije dovoljno da vi sad uzmete neko third party rešenje, da ga vi razvijete, ako ga ne trenirate adekvatno. U ovom slučaju Gigatrona trenirano je na sledeći način. Bili su uključeni prvo treneri koji edukuju same prodavce u fizičkim prodavnicama i oni imaju najveći dodir sa kupcima. Generacija Z je malo okrenula i način kupovine. Svi mi imamo negde u glavi kako online raste. Ali mlađe generacije više vole da imaju to iskustvo u kupovini, a to iskustvo u kupovini imaju u fizičkim prodavnicama. I sad kad krenete od toga,
logično je da vi prvo trenirate modele preko prodavaca u samom fizičkoj prodavnici i trenerima koji imaju dodir sa tim kupcima. I onda to prenosite na online. Pa onda dolazi sales team koji to trenira, pa marketing team koji to trenira, pa call center team koji to trenira. Znači tu je izuzetno veliki setovi podataka nad kojima se to trenira. Da ne pričamo o celom kontentu na sajtu. To je jako bitno kako se mapira sadržaj na sajtu kojim želite da trenirate taj AI model. Šta je to? To nije samo kupovina. Tu su od ključne važnosti servisne informacije. Sve benefite koje vi nudite kupcima da bi istrenirali taj model da kad neko dođe i želi nešto da kupi, da to nije samo kupovina, nego da li vam treba isporuka, da li vam treba brza isporuka, da li će vam dostavimo u stan i tako dalje i tako dalje. Znači jako je bitno u stvari to treniranje modela i ta baza znanja koju mu daje. AI Talks je samo jedna od inicijativa ICT Huba kojom podižemo nivo AI pismenosti, a naš AI Adoption program je konkretan način da to primenite u vašem biznisu. Program je u potpunosti prilagođen vama i vašim kompanijama, fokus je na praktičnom interaktivnom radu kroz realne slučajeve upotrebe za timove u raznim sektorima, marketingu, HR-u, financijama, administraciji, operacijama. Sa preko 500 obučenih polaznika u više od 15 kompanija za sada postižemo vrhunske rezultate. Kod naših klijenata broj aktivnih korisnika AI alata skači do 9,5 puta, dok 96% polaznika pronalazi konkretne načine da AI primeni odmah u svom svakodnevnom radu. Ukoliko želite da i u vašoj kompaniji podignete nivo AI pismenosti i primene veštačke inteligencije na konkretan, praktičan i namerljiv način, zakažite besplatan 15-minutni sastanak sa našim konsultantima i AI Adoption ekspertima klikom na link u prvom komentaru. Dotakli smo se ovih preporuka. Mislim da ne samo generacija Z, već i nekako mi smo se dosta olenjili kao kupci i očekujemo da ćemo, evo ti si rekao sad, i u prodavnicama, ne samo online, da će taj proces biti nekako dosta brži, da ćemo mi moći jako brzo dođemo do nekih proizvoda koje su na osnovu nekih podataka koje smo dali, našeg ponašanja, da ćemo jednostavno doći brže do nekih proizvoda koji nam trebaju. Jel možeš više da nam kažeš o ovom delu, na koji način ste vi to primijenili, kako u praksi izgleda to rješenje, šta su neke lekcije koje ste naučili, šta su rezultati primjene? Prva lekcija koju smo naučili je to se desilo pre više od godinu dana, da nam nedostaje first party data. Kvalitetne first party data. Kako najlakše dolaziš i najbrže dolaziš do first party data, tako što, da kažem grubu reč, nateraš korisnika se registruje. I onda je promenjeno u smislu, ako se već neko registruje, zašto mu ne daš i za neki program lojalnosti? Imao je Gigatron, a nije program lojalnosti, ali to je neki stari princip. Onda smo u međuvremenu razvili eksterno taj program lojalnosti koji se zove Scopus Loyalty, koji upravo kad se neko registruje, prebacuje ga odmah u loyalty membera i prati njegovo ponašanje u smislu tačaka lojalnosti, što opet se vraćamo, nije samo kupovina. Znači koliko puta neko stavi neki određeni proizvod u korpu, šta radi kad stavi taj proizvod u korpu, da li se vraća na sajt ili se ne vraća na sajt, na koji način bira tipove isporuke, na koji način bira tipove plaćanja, pa onda razlažeš to na pol, na godine, na to odakle neko dolazi, kako kupuje, da li kupuje više u fizičkoj radnji ili online, da li podjednako kupuje. Od toga sve zavisi koje će preporuke ići ka tim kupcima u budućnosti. Ja sam razumio, mislim da je važna poruka i ono što i mi vidimo u praksi jeste da neke, ajde kažemo, legacy procese, odnosno neke procese koji već postoje, da nije realno očekivati, odnosno nije nekad i najbolje očekivati da će AI rješenja samo da nekako umetnemo u te procese, već je potrebno i preispitati te procese, validirati ih, reshapeovati ih i tako dalje. Ukoliko sam razumio, vi ste i morali i procese da preispitate, jel da, u samom korisničkom putu? Tako je, da. Mislim, AI pomaže, jako pomaže. Ali dolazimo do tačke kada on stvarno pomaže. Pomaže onda kad se mi aktivno uključimo kao ljudski faktor u saradnju sa AI. Neće AI raditi tako što ćemo mi pustiti nekog chatbota, AI agenta i on će odraditi posao. Neće ako mu mi ne pomažemo i hranimo ga tim informacijama. Čak nije dovoljno da ga hranimo informacijama, koliko je potrebno da ga hranimo pravim informacijama u pravo vreme, da ne bude sad to laički rečeno, u smislu ako ustanovimo neki customer journey za određenu grupu kupaca, u kom momentu mi presrećemo kupca ili mu nudimo nešto ili mu pomažemo
u toj kupovini. Da li mu je stvarno teško da nađe nešto, moramo da identifikujemo te tačke, u stvari da od AI-a dobijemo neku vrstu platforme koju bi mogli da nazovemo tipa voice of the customer, koji će nama da pomože da prikupljamo feedbacke od samih kupaca i na osnovu njihovih feedbacka i o ponašanju i poteškoćama koje imaju, da im plasiramo različita rešenja ili informacije pravovremeno kako bi ih zadržali kao kupce, što je naravno svakom retaileru cilj. Iz ugla korisnika, kada bih ja bio deo Scops Loyalty, tako smo rekli da se zove loyalty program, na koji način bih ja, ajde da kažem, znao, odnosno video, dobio informaciju o nekim proizvodima koji mi preporučujete? Da pojednostavimo i da kažemo iz ugla korisnika. Jesu li to neke kampanje, je li to u prodajnim mestima, da li je to kada se ja ulogujem na svoj nalog na portalu, na koje načine sve ja dobijam preporuke? Na osnovu transakcionog momenta to je, da kažem, vrlo lako. Nije to neki sad posebno težak posao. Ono što smo mi želeli da odemo više koraka unapred, da ne bude samo kampanjski, u smislu da plasiramo neku kampanju ili promociju, nego tu imaju različiti tipovi izazova koji profilišu u stvari ponašanje korisnika. Ja mogu korisniku određenog ponašanja ponudim 4 izazova, od koga će on izabrati jedan izazov, pa ću mu za 6 meseci ponuditi novi set izazova, on će opet izabrati jedan od izazova. Meni će ti izazovi pomoći da profilišem njegovo ponašanje. Ne samo ponašanje, njegov način razmišljanja kad je retail u pitanju, kad je kupovina tehnike u pitanju. I druga stvar koja je tu još poprilično bitna je kad on popunjava te izazove i mi dobijamo podatke o tim izazovima, on u stvari nama govori u tom momentu koje su njegove potrebe. Sad smo imali skoro aktivaciju koja se zove Gigatron lista želja, koja je imala za cilj da korisnici imaju limitiran iznos od 100.000 dinara da popune, naprave svoju personalizovanu listu želja. Sad svaki sajt ima listu želja, tako manje više svaki. Ali to se potpuno razlikuje. Ovo je fokusirana lista želja. Vi ako date nekom popunjena listu želja, on tu ima opseg, je li tako? Dosta veliki u parama, možda se razmaši da obacuje sve što mu treba i što mu ne treba. Ovde je ipak bilo fokusirano i to nam je mnogo pomoglo da znamo u stvari koje brendove oni žele, šta oni žele da kupuju, koje karakteristike proizvoda, koje funkcionalnosti kod proizvoda oni traže i žele da ih imaju u domaćinstvu. Tu idu sad korak da ti istražiš šta on ima od aparata u domaćinstvu, šta mu nedostaje u domaćinstvu, da li ima problem sa nekim aparatom, sa korišćenjem, da mu daš neki vodič kroz mobilnu aplikaciju koja je loyalty aplikacija, da mu pomogneš na sve moguće načine, a da ti je sekundarno transakcija. Jer transakcija će posredno doći kroz sve ove informacije korisne koje on dobija od samog retailera. Pomenuli smo malo i predikciju odliva korisnika, odnosno takozvani churn prediction. Kako izgleda ovaj proces u praksi od trenutka, kako izgleda taj trenutak kada sistem, ajde da kažemo, nasluti da kupac odlazi? Pa to su obično takozvani prazni eventi. Pošto e-commerce kao e-commerce ima nekoliko tih, ima taj makro event koji je kupovina i tim je više tih mikro evenata koji su ulazak u korpu, popunjavanje koraka u korpi, ubacivanje proizvoda, izbacivanje proizvoda u korpi, gledanje liste proizvoda, pojedinačnog proizvoda i tako dalje, određenih promotivnih banera. Prazni eventi su eventi koji rezultiraju time da neko, na primjer, ubaci proizvod u korpu i nekoliko dana ga nema kao aktivnog korisnika. I to je prvi neki signal za mogući churn, odnosno da on potencijalno odustaje i da će dode kod drugog retailera ili na drugi sajt da kupi taj proizvod. I tu je kolega Željko izneo zanimljiv case Temua, kako to radi Temu, što nije tajna, treba preslikavati dobre prakse kako rade drugi, gde kad korisnik ubaci proizvod u korpu, ne dobijaš onu staru dobru poruku, zaboravio si nešto u korpi, evo ti 10% popusta, jer to nije izdrživo na dug vremenski period, ali dobijaš da je neko ostavio ocenu 5, ocenu 4 na taj proizvod, da je neko kupio, da je kupilo 5 ljudi taj proizvod u posljednjih 5 dana. Znači, dodaješ mu taj emocionalni naboj na sam proizvod da bi sprečio taj churn. Sve su to ti efekti koje računamo da bi u stvari ponudili u pravo vreme poruku da se neko vrati i da kupi proizvod u Gigatrona, ne na nekom drugom mjestu. Ako bi sutra neki brand poželeo da počne da koristi AI baš za personalizaciju i za retention, šta bi ti predložio kao neki prvi konkretan korak
u cijelom ovom procesu AI implementacije? Prvi korak bi bio definitivno dođeš do informacija o zadovoljstvu kupaca. Mi smo imali jedan projekat koji traje već duže vremena, par meseci. Radimo ga u saradnji sa firmom Pokretač, gde preko AI agenta intervjuišemo kupce. Iz tih intervjua sa kupcima saznajemo jako puno kvalitetnih informacija šta zaista kupci žele, gde imaju probleme, šta bi voleli da se unapredi na sajtu za njih, jer sve ono što sad trenutno AI radi u fazi retentiona ili fazi akvizicije, apsolutno ne znači mnogo ako mi nemamo pre toga ove podatke. Ako mi ne znamo šta naši kupci zaista žele. Ako ne pričamo na pravi način pravovremeno sa našim kupcima. Uvek možete imati fokus grupe, uzimati agencije, ali ono što vam vaši kupci daju, to je najznačajnija informacija koju možete imati. To što vam vaši kupci daju, većina drugih kupaca razmišlja na vrlo sličan način. Tako da je to neka početna tačka koju mislim da bi svi trebalo da krenu. Da prvo pričaju i sa svojim kupcima i sa svojim korisnicima, jer nema svako kupce, da bi saznali u stvari šta njih boli, šta im treba i u koje vreme treba da nešto ispravimo ili korigujemo za njih. Vrlo interesantan primjer. Kako izgleda praktično taj intervju koji AI ili razgovor, ili kako god bismo ga nazvali, koji vodi sa kupcima, korisnicima? Pa da, mislim, vodi ga kao i, da kažemo, normalna osoba kad bi intervjuisala 1 na 1. Ono što smo tu zapazili da imamo jako dobar odziv ljudi na tu AI anketu. Ono što je pretpostavka, što nije naravno dokazano kao hipoteza, je da kupci koji se jave AI agentu, da ga tako nazovemo, i da ga intervjuišu, imaju neki svoj privatni prostor gde mogu nekome bez bilo kakve osude da kažu sve što misle o tom brendu. Ako razgovaraš uživo sa nekim, bilo da je to agencija, ti nikad ne znaš, to jest ja kao korisnik ne bi znao da li je to Gigatron, da li ću ja nešto imati loše kao konsekvencu ako kažem sve šta mislim. Ovde više ostavljamo taj privatni prostor koji je dosta onako usko fokusiran i tu stvarno ljudi kažu sve ono što ih boli, šta bi popravili, na koji način i sve ono što bi im olakšalo na kraju da kupe. Možda zato što, između ostalog, zato što ih AI neće osuđivati, jel? U tom glavno, procesu. Da. Reci mi, znači to bi bio zapravo razgovor, jel? Telefonski razgovor? Ne, to bi bio razgovor pisani. Kucački. Kucački. Da. S tim u vezi, koliko misliš da će ljudi postajati više ili manje komforni u razgovorima, odnosno konverzacijama putem ovih sistema? Ja mislim da su već ljudi poprilično naviknuti, pogotovo mlađe generacije. Vidimo i u Google Analytici, na primjer, za što se tiče prodaja. Prošli mesec je razno od ChatGPT-a, Perplexity-a i ostalih alata već činio nekih 2% učešća u prihodu online. Tako da to će nepojitno da raste. Neće se desiti da se vratimo korak unazad i to je trenutno neki kanal koji nije čak ni awareness kanal, ne možemo reći da je awareness kanal, više istraživački i polako se svičuju ljudi sa Google pretrage na ChatGPT pretragu. Ja verujem da većina nas ovde dnevno koristi ChatGPT ili neki od sličnih alata, tako da je to svakako budućnost ne samo istraživanja, nego i kupovine. Walmart je skoro počeo partnerstvo ekskluzivno sa ChatGPT-em gde možeš direktno kupiš preko ChatGPT-a da uopšte ne odeš na sajt Walmarta, tako da ono što krenu veliki igrači, to će pratiti i ovi manji. Pomenuo si malo, to mi se jako svidelo da ne treba izbjegavati to da jednostavno prekopiramo neke dobre prakse. Ili imaš ti uvid u to šta su neke najbolje prakse baš u ovoj oblasti, bilo ovde na evropskom tržištu, bilo na svetskom nivou? Ili imaš neke interesantne kejseve kojima si čuo, makar, eto, na primjer u vašoj industriji e-commerce? Šta je tebi nekako zaokupilo pažnju? Pa meni je mislim, najviše pratim ono što rade Amazon, Best Buy, Walmart i Target, to su mi neka 4 pravca. Ima holandski Coolblue koji je izuzetno zanimljiv, malo ljudi zna za njih, ali izuzetno su zanimljivi. Prvo iz ugla te personalizovane komunikacije. On zna, tačno mapira šta ja gledam na sajtu, u kom momentu, od onoga klasičnog menjanja homepage-a u skladu sa tim ko sam ja, ali mnogo bitna ta komunikacija.
Jer ja kad dođem na njihovu servisnu stranicu, oni znaju koje sam ja odeljke gledao i onda me tačno pita fokusirano pitanje, Cool Blue, na njih mislim, tačno je pita fokusirano pitanje jer video je da sam ja gledao isporuku i odmah je pita da li želim da kupim nešto, koji tip isporuke ili imam neki problem sa isporukom ili želim da saznam sve o njihovim tipovima isporuke, da mi kažu koji su tipovi, koji su benefiti za svaku isporuku i tako dalje. Čak su imali jako dobar, ja mislim da su oni jedini na svetu trenutno koji to rade, uveli su case, to jest deo na sajtu rentiranja bele tehnike i televizora. I to, ja ne znam da je iko to od njih počeo, istraživao sam stvarno puno sajtova, gde su oni izmapirali da imaju jako veliki broj ljudi, to ima zvaničan njihov case, koji kupuju i prodaju onda kao refurbished te proizvode i onda su se dosetili da bi možda mogli da uključe i tu taj deo iznajmljivanja jer je Holandija, pa imaju dosta ljudi koji dolaze da rade na godinu, 2, 3 i onda su na taj način prišli tim kupcima i jako dobro te mapira u smislu komunikacija njihova kroz te vodiče koji su bazirani na AI-u, on se prilagođava svakoj sledećoj poseti ono što ti komunicira kroz taj vodič u odnosu šta gledaš. Za kraj, tvoje preferencije, odnosno tvoj omiljeni AI alat, šta koristiš, šta ih preporučuju svima, gde si vidio najviše benefita? Pa ja koristim ChatGPT, najviše istrenirao sam ga, počeli smo da se zovemo brat i neko smo ušli u taj prisan odnos i ne bi da ga menja za sad. Dobro, hvala puno na lepom razgovoru. Ovo je bio Vladimir Ćuk, direktor marketinga i e-commerce kompanije Gigatron. Vlado, hvala.